Na farmama u Srbiji dominiraju Holštajn frizijska i simentalska rasa goveda, ali na samom severu Banata, u selu Đala, mladi ali prilično uspešni poljoprivrednik Bojan Šoti uzgaja Šarole rasu goveda za koju kaže da ima odlične karakteristike. U pitanju je sistem krava tele i po rečima našeg domaćina, tu rasu odlikuje odličan randman mesa i brstov. 2018. je ušlo 29 junica Šarolea. Znači, odluka je pala na stočarstvo zbog toga što izrazito sušne godine su nam došle u našem severnom delu i hteli smo malo da ratarstvo potpunimo sa stočarstvom. Znači, da pokušamo, ako to ljudi u svetu rade, zašto ne bi mi radili ovdje kod nas? Za sada, naš domaćin posao selekcije obavlja sam, jer trenutno ne postoji veliki izbor bikova, pa je prinuđen da veštački osemenjava jedan deo grla. Koncept ishrane je takav da su krave i telad na pašnjaku, a junice i priplodni bikovi u štali. Njih većinom hranimo u toku godine senažom raži lucerke i suvom lucerkom i velikom količinom sena, znači sa pašnjaka. Kukuruz možemo slobodno da kažemo da je prinos nula, znači nema ga. Znači, šta ste uradili sa kukuruzom? Pa kukuruz smo samo visilirali, znači i što je bilo namenjeno za zrno smo visilirali za stoku da bi, što bi se reklo, prezimeli, da bi stoka imala hranu. Ono što odlikuje ovu rasu, po rečima našeg domaćina, jeste odličan randman mesa, koji se kreće u rasponu od 60 do čak 67%. Sve to se postiže neverovatno brzim tovom, pa su tako krave teške čak i do 1200 kg, dok bikovi u nekim normalnim uslovima mogu za samo 12 meseci dostići težinu od 600 do 650 kilograma. Složit ćemo se, ovaj posao nije lak, ali kada je porodica složna i kada svako daje doprinos, kao naši domaćini, onda su rezultati neizbežni.